Da li idete, da kažem tako, redovno? A s druge strane, pravo da vam kažem, ja, pošto prilično ovako kažem sve što mislim i pošto i pišem pomalo i to pišem vrlo javno, mnogo je slučajeva sada da su ljudi uhapšeni zbog svojih stavova. Tako da sad nešto u poslednje vreme nisam htela prosto da rizikujem. Možda se ne bi ništa desilo, neću da preterujem, ali zbog svog nekog ličnog mira nisam. Ali kako gledate na to, evo tu su bili i Rajko Lalić je bio uhapšen, bili su uhapšeni ljudi koji su dole dolazili i pevali kada se okupe Srbi, pa kada su uopšte oživljavali sećanje iako nikoga nisu vređali. A to vam je ta perfidnost Hrvatske države. Jer oni će pustiti formalno pravno da se ljudi vraćaju, sve dok su na nivou statističke greške. Onog momenta kad to vraćanje počne da bude malo masovnije, oni nekog uhapse. Znači, čim leti se okupi više ljudi ili se neka lista otvori ratnih osuđenika ili se sad više nije ni to. Sad su počeli da se hapse ljudi koji pišu pesme, koji pevaju o Krajini, koji slušaju. Da čak ne moraju ni da pišu, nego dovoljno je samo da slušaju. I to vam je ta perfidnost gde on vama kaže, to latinska ta licemernost, gde on kaže da, vama niko ništa ne brani, ali mi ćemo na ovaj način vama objasniti da vama to nije pametno, jer vi nikad ne znate kome će pasti na pamet da vas za nešto optuži ili za nešto uhapsi. Mislim, sada evo poslednje šta se dešava, uklanjaju se spomenici sa ćiriličnim natpisima. Mislim, to je apsolutno kršenje manjinskih prava, ne znam šta bih rekla. Prosto ne mogu da poverujem da zemlja članica Evropske unije uklanja nadgrobni spomenik koji je napisan na pismu nacionalne manjine koja živi u toj zemlji. Mislim, vi kad pogledate, Hrvatska država je proterala 250.000 svojih građana. Mislim, mi smo svi državljani Republike Hrvatske samo zato što su druge veroispovesti i druge nacije. Od tog momenta svako kršenje je legitimno, jer oni ni za šta nisu snosili konsekvence